Ej! Vako, prestani da se igraš! U prvoj rundi želim da mi spremite žele sa ukusom kole. Pa to je lako, barem za mene. A žele? Još nikad u životu nisam pravila to. A ja sam već smislila odakle da počnem. Za početak, naravno, treba uzeti kolu. Što spektakularnije to uradim, bit će bolje. Pa, skoro savršeno, osim nekoliko kapi na mene. A Jill, obriši se bolje. To je nekulturno. Hvala, bako. Za početak moram da oslobodim flašu sa kolom. Uradit ću to na najprijatniji način. A sad će biti podrigivanje. Jao, ovo dete iz šume. U kolu treba dodati malo bombona. Sa njima će biti lepše i ukusnije. Zatim, u istu flašu ću sipati kukuružni sirup. Zahvaljujući njemu će se moja kola pretvoriti u žele. Ostaje samo da potresam sve to. Jao, izvinjavam se. Joj, nisam znala da je kukuružni sirup tako lepljiv. Moram nekako otkinuti ovu flašu. Inače, kako će Viki probati moje remek-delo? Hajde, ostalo još malo. Uspelo je. Pa, to je to, moje jelo je spremno. Sad ga treba malo ohladiti, da bi se još više steglo. Tako je. Ajoj, to je previše komplikovano. Ja ću samo uzeti med i staviti ga u led. Tako je. Zar to nije genijalna ideja? Ma, vi nemate pojma. Pokazat ću vam kako se sprema pravi žele. Za početak kolu treba sipati u tiganj. Nakon toga ću dodati žele bombone sa ukusom kole. Rastopit će se i učiniti moje jelo još ukusnijim. Poslednji sastojak je tajni. On će dodati sjaj mom jelu. Sada ovu tečnost treba dobro prokuvati u tiganju. A kada žele bude spreman, može se sipati u flašu. Svaka mi čast. I poslednji korak je hlađenje želeja. To je najbolje raditi uz pomoć tečnog azota. To je to. Sad treba sačekati nekoliko sekundi. Deco, budite pažljivi i ne dirajte azot bez roditelja. Gotovo. Viki, vreme da odabereš pobednika. Odakle da počnem? Sva jela izgledaju lepo. Dobro, neka prva bude baka. Pa, ovo baš liči na običan med. Sad ću probati jelo šefa. Izgleda lepo, ali ne razumijem zašto tako sjaj. Kao da nije jestivo. Pa, ostale samo Jill. To je veoma ukusno. Mislim da je svima očigledno ko je pobednik. Jill, čestitam. To znala sam. Dala sam sve od sebe. Jao, šta je to? To je sve što je potrebno za pripremu vafla. Baš mi se jedu. Važi. Vafle, ali kako se spremaju? Baka to najbolje zna. I sigurno znam kakve vafle najviše voli moja unuka. Prvo treba napraviti testo. Tu nema ništa teško. Brašno, jaje, maslac i naravno šećer i mleko. A mleko je inače veoma ukusno. Eto, testo je skoro spremno. Baš sam brza, jel da, šefe? A, ne bih tako rekla. Moj aparat će sve učiniti mnogo brže. Jao, kako to? Moram se ubrzati. Moram napraviti najbolje vafle. Jill, izvini, ali sa dve mutilice će biti brže. A, nešto sumnjam. Eto, ja sam već završila. Preostalo je samo obojiti testo u različite boje. Da, tako je. Koristit ću najlepše boje. Divno. E, sad mogu početi da pečem vafle. Kao što ste shvatili, moje vafle će biti šarene. A
moje vafle nisu samo lepe, već i ukusne. Već sam ih probala. Divno. Šta? Da li još uvek mislite da se možete takmičiti sa mnom? Kako da ne? Moja vafla boje duge već spremna. Sad je treba lepo servirati. Zašto ne bih uzela crni tanir? A šlag će igrati ulogu oblaka. Ni malo šarenih konfeta neće škoditi. Okej. Okay. Da. Odlično. Ja znam da moja unuka najviše voli bajkine vafle. I već su spremne. Ukrasit ću ih sladoledom i voćem. To je najbolji ukras za letnji dan. Ni malo javorovog sirupa neće škoditi. Odlično. To je to. Gila, gde su tvoje vafle? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad će biti još vafla. Ili ne. Izgleda da sam napravila premalo testa. Ali nema veze. Sigurno ću naći nešto u mom rancu. Dakle si ti u mom rancu? Nisi mi sad potreban. A evo nudla. Sad ću napraviti vafle od njih. Pogledajte. Ispalo je cool. Ne mislim tako. Nikad to ne bih pojela. Ovo i ni za tebe, nego za Viki. Tako je. Ovo prvi put vidim takvu vaflu. Zanimljivo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Uj, odvratno. Najgore što sam ikad jela. Dobro je što je baka spremila normalne vafle. Njene vafle su uvek ukusne. Jao, hvala bako, to je mnogo ukusno. Ogo, a šef Annie je spremila pravo umetničko delo. Njeno jelo nije samo lepo, već i ukusno. Bravo! Koga da izaberem? Ali bakine vafle su ipak najbolje. To, znala sam da ću pobediti. Šta će biti ovaj put? Želim krofne. Dajte sve od sebe. Krofne ću brzo spremiti. I ja isto. Jao. Krofne znači? Okej. Nutella je tako ukusna. Ups, jeste već počeli da spremate? Okej, i ja sam spremna za kuvanje. Za početak treba uzeti Oreo kolači i izmrviti. Tako je. Odlično. Sad ove mrvice treba pomešati sa Nutellom. To mi je omiljeni deo kuvanja jer posle mogu probati šta sam napravila. Cool. Sad to treba samo sipati u aparat za pravljenje krofni i to je to. Jao, gde je? O, evo testa za krofne. Hvala, šefe. Sipam ga u kalupe i čekam. Jao, kako ste spori. To je to. Moje mini krofnice su spremne. Pogledajte kako su slatke. Sad ih treba iseći na pola. I namazati sirupom unutra. Uzet ću sirup od jagoda. Da, odlično. Skoro sam završila. Sad mi treba tečni manšmelu kojim ću ukrasiti svoje krofne. Da bih to uradila, sipat ću manšmelu u kesicu i stisnuti ga kroz rupicu. Da, tako je. Svaka mi čast. Ostao je poslednji korak. Slatke konfete. Bez njih krofne nisu prave krofne. Pogledajte, ovo je pravo remek delo. A vi možete samo da mi zavidite. A zašto? Moje krofne nisu ništa gori. Ostalo mi je samo da ih pospem šećerom u prahu. A jao, Jill. Izvini, dušo. Ništa, razumem sve. Sad je sve spremno. I sama bih rado pojela ove krofne, ali neću. Ovo je za Viki. Ti imaš svoje krofne. Tačno.
Evo ih! Ej, nemoj da mašaš sa tim, to je opasno! Pogledajte kakva lepota! Ove krofne će postati još lepše kad ih dodatno namažem Nutellom. A Viki, pa vreme je da izabereš novog pobednika. Wow, najlepše krofne je napravila šef Eni. Njih ću prve da probam. Nisu samo lepe, već su i lude ukusne. Potpuno sam oduševljena. Hajde da probamo šta je baka spremila. Ukusno, ali su baš obične. Očekivala sam nešto zanimljivije. A Jill, da vidimo kakve su tvoje krofne. Čokoladne, ukusne su. Ali najbolje krofne je napravila... Šef Eni. Čestitamo joj na pobedi. A je li neko sumnjao da ću pobediti, a? Hello. Dobar dan. Gledajte šta piše. Ne možete proći sa životinjom. Jo, nisam znala šta da radim. U kutiju. Molim te, budi u kutiji, dušo. Uskoro ću se vratiti po tebe. Šta? O, ja imam mačku. Što da radim? Neću je valjda ostaviti ovdje samu. O, znam. Sakrit će ovako ispod odeće. Jao, doktore, trudna sam. Pustite me da prođem. Moram da vas proverim. Kakav je to zvuk? Nećeš proći. Znam šta ti ispod odeće. E, ne uzimajte mi mačku. Stanite. Šta to imate? Moram da proverim. A, kornjača. Ne smete ući sa njom. Mora ostati u kutiji. Kakav neprijatan doktor. Što? Ovo je moja omiljena duva švaba. Kako da te unesem? Znam. Reći ću da me boli glava. O, doktore, tako me boli glava. Pustite me. Naravno, prođite. Ćao, šta je to kod tebe? Vidi, došla sam sa svojim prijateljem. Evo ga, mislim, donala sam buba švabu. Moja duša, hoćeš da je pomaziš? Ne. Zašto? Tako je slatka. Zdravo. Prođite, molim vas. Stanite, koga ste to doneli? Ne smete ulaziti sa životinjama. Dajte ga ovamo. A sad idite. O ne, moj puž. Neću te ostaviti ovdje. O, znam. Sedi i budi miran. Obući ću ogrtač i reći ću da sam kuvar. I kafu obavezno. Odlično. Stavit ću puža na dno. A gore tanir sa hranom. Super. Mislim da ću uspeti da unesem svog puža. Super. Čekajte, šta to imate? Jao, fuj, odvratno, prođite brže. Uspelo je? O, nešto ukusno. Dajte meni, molim vas. Izvolite. Fuj, odvratno, neću to jesti. A vidiš šta je unutra? To je moj ljubimac. Hoćeš da se poigraš sa njim? O, cool. Stanite. Ko je to? Ne smete ulaziti sa životinjama, jeste vidjeli? Dajte meni, a sad idite. Joj, kako si sladak. Daj da te pomazim. O, ja imam ribice. Šta da radim? Želim da ih nosim sa sobom. O, smislila sam nešto. Obući ću ogrtač. I uzet ću ovu stvar. Moje slatke ribice, neću vas ostaviti. Tako doktor neće ništa posumnjati. Svaka mi čast. Zdravo, ja sam medicinska sestra. Pustite me da prođem. Da, naravno. Uspelo je. A mi ćemo se igrati s tobom. Zdravo, je li je vreme za procedure? Ma ne, vidiš šta imam. E, tako je bolje. Moja slatka divna ribica. Obožavam te. I tebe isto. Awesome. Vidiš šta imam? Baš su lepe. Žedna sam. Jao,
Šta je to? Riba? Odakle ovde? To je mini akvarijum. O, kakva lepotica. Neverovatne. Izgleda da sam se zaljubio. Jao, sad ću se otopiti od takve lepote. Ćao, moram da prođem. A ovo je za vas. Ozbiljno? A, u pomoć! Tako ste smešni, idem ja. I ja? A gde ćete vi, stanite? U redu, prođi. Evo me. Što me tako gledate? To su moje hršci. Moji kućni ljubimci. A, sve jasno. Sad ćemo se igrati, moje bebice, duše male. Tako vas volim. Zašto spavaš na radnom mestu? Moram da prođem. Glede ovde, ne smeš ulaziti sa životinjama. Zdravo, mogu li već da prođem? Da, da. E, pa ne. Ja neću dati svog pacova. Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Treba mi rešetka. Sad ću je skinuti. Dođi ovamo, dušo. Sigurna sam da ćeš naći put. Odlično. A sad ću samo da prođem. A, zdravo. Zdravo, šta imate kod sebe? Šta? Samo sir? Šta će vam? Ma, nije bitno. Volim da jedem sir. Hvala, doktore. Gde je rešetka ovde? A, evo je. A gde je moj sir? Taman će mi trebati. Šta to radi? A gde je moj mališan? A verovatno je već stigla. Naravno, već si tu. A nisam ni sumnjala, baš si pametna. Awesome! Tako te volim. Stani! Zabranjeno je uvoditi životinje. Kako? To je moj ljubimac, doktore, molim vas. Ne, brzo ga stavljaj u kutiju. Jao, kakva šteta. Oprosti mi. Jao, kakav strašan gušter. Prođete. Jao, a ja imam psa, šta da radim sa tobom? Dragi moji, neću te ostaviti. O, pala mi je na pamet, odlična ideja. Ovo ću skinuti. Popravit ću kapu. Skinut ću delove sa štapa. I zavočni dodir, naočare. Da, to mi treba. Sad izgledam kao da sam slepa. Hej, ne smete proći sa psom. Jao, slepi ste, izvinite. Prođite. Jao, moja lopta, pale. Šta? Šta se dešava? Hej, stani, gde ćeš? Ništa ne razumem. Stani, stići ću te. Šta se ovdje dešava? Nije mi jasno. Umorila sam se, stani više. Fuh, uspelo je, stigla sam te. Baš si bezobrazna kuca. Čekaj, zar ti nisi slepa? Onda izlazi odavde sa svojim psom. Jao. Samo jedan fiks? Kako malo? U redu, to je ipak bolje nego ništa. Pojest ću barem to. Izgleda da je neko jako ogladnio. Hej, pazi! Pogodila si me pravo u čelo. I uradit ću to ponovo ako mi budeš smetala. Smislila sam nešto. Pogledajte. Plašim se. Skloni ovu testeru. Opustite se. Treba mi da isečem Twix. Pazi! Mrvela te na sve strane. To je to. Skoro sam završila. Ostalo je uraditi posljednji rez. E, sad će mi biti mnogo zgodnije da jedem čokoladu. Uprljala si nas, pogledaj. Jao, izvinite, slučajno sam, nisam htjela. Pogledajte šta sam napravila. Čini se da je čokolade postalo više. Bilo je samo 2 komada, a sad ih je 10. Super! Ne želim da Twix nestaje. To je neizbežno. Ali sve ima svoje prednosti, sad ja mogu početi da jedem. Omota mi ne treba više, moram ih skloniti. Dobro ti ide.
Hvala, sad mogu pojesti sve odjednom i ništa me neće sprečiti. Jao, kako je ukusno. Dobrošte vam još mnogo čokolade. Znam. Ali šta će ti flašica za bebe? Juj, moja glava. Zašto stalno bacate nešto u mene? Izvini, samo sam htjela da napravim čokoladno mleko. Izgleda da je uspelo. Sigurna sam da će sada Twix biti još ukusniji. O da, odlična kombinacija. Volela bih da probam. Drugi put. Ja sam na redu i već znam šta ću da uradim sa toliko čokolade. Za početak ću oduvati sve omote. Wow, kako si to uradila? Super! A sad ću početi izgradnju tvrđave. Za ovo će mi trebati lopatica i slatki cement, to jest Nutella. Bože, kako dobro miriše! Sigurna sam da će ovaj krem odlično dopuniti Twix. Pogledajte kako dobro drži moje slatke cigle zajedno. Ostalo je samo malo. Poslednji korak na vrhu. Super, kakvu visoku kulu si napravila. Moramo je probati. A zašto se moja kula ljulja? Šta to radite? Sad će pasti. Prestanite odmah, kažem vam. O ne! Ups, trebali smo da je poslušamo. Sad ću ja vas naučiti pameti. Izvini, nismo mogli da odolimo. Dobro što sam stavila kaciglu i nisam povređena. Oho, gumene oči! Ne bih pričala o svojoj porciji u množini. Imam samo jedno oko. Neko je opet dobio najmanju porciju. Prestani, ne mi se smiješ. Što ti je, samo sam se šalila, nije trebalo da mi to guraš u lice. Nema veze, sad ću ti se osvetiti. Da vidimo da li će ti se svidjeti takva šala. Mislim da ovo izgleda jezivo. Hej, pomozi mi! Što se desilo? Da li je to tvoje oko? Kakva noćna mora? Ne mogu to da gledam. Jel si se uplašila? To se dešava. Zašto ste bacili oko u mene? Ups, izgleda da je moj prank izmakao kontroli. U pomoć, zagrznula sam se. Vreme je za doručak. Obožavam ove čokoladne kuglice. Mamice, ovo je oko. Dobro je što je to bila samo šala. Jako sam se uplašila. Usput, oči su baš ukusne. Sigurno će vam se svidjeti. Šteta što mi ništa više nije ostalo. Znači, sad je red na mene. Nadam se da će se i meni dopasti. O da, ukusno je. Obožavam žele. Hej, gdje to vučeš ruke? Ovo je moja porcija. Svi sto oči su moje. Kako su mekani i slatki. Super, baš kao što volim. Hoćeš nas častiti? Imaš baš mnogo. Da, daj nam barem po jedno oko, molimo te. Žao mi je, ali više nemam ništa. Prekasno je. Jao, sećam se, baš čudno. Jao, šta je to? Mamice, šta mi se dešava sa licem? Izgleda da je neko prejeo. Samo jedan čips? Pogledaj ovo. Da li ste nekad vidjeli to pakovanje čipsa? Vidim da neko nije imao sreće. Tako je, ne mogu čak ni da uzmem taj čips. Šta hoće da uradi? Treba mi lupa. Uz njenu pomoć ću konačno moći da jedem. Juhu, uspela sam da uzmem čips. Pokušat ću da rastegnem zadovoljstvo koliko god je to moguće. To je to. Kako brzo? To je čak i bolje. Sad sam ja. Glupi poklopac. Nikako ga ne mogu skinuti. Hajde, otvaraj se. Izgleda da će neko stati gladan. Ne, ne pristajem na to. Otvorit ću ovo pakovanje. Vidite, uspela sam. Zašto si je bacila? Da vam pokažem šta umem. Super, to zaslužuje poštovanje. Naravno, ja sam majstor u jedenju čipsa. Joj, moja glava. Sve mi pliva pred očima.
Verovatno treba još malo da vežba. U redu, neka se malo oporavi, a ja ću pojesti svoj čips. Ti i ja smo najbolje prijateljice, sećaš se? Podeli se sa mnom. Mislila sam na čips, a ne na pakovanje. Izvini, ne čujem šta kažeš. Mislim da nisam na vreme. Kako je ukusno, ne mogu da se zaustavim. Pazi, za malo me opet nisi pogodila. Gotovo. Ne mogu više ovo da trpim. Joj, kako boli. Imala sam sreće. Ne žuri sa zaključcima. Tako joj treba, zaslužila je to. Brokoli? Jel se šalite? A ja imam neko seme umjesto kupusa. Šta da radim sa njim? U redu, samo ću ga pojesti i to je to. Fuj, ne mogu da prožvačem. Šta to radiš? Mislim da ga treba posaditi u zemlju. Prestani da bacaš to u nas, dosta! Moram iskopati dublju rupu, inače biljka neće porasti. Ali zbog tebe smo u zemlji. I moje zrno sad također. Da li zaista misliš da će nešto porasti od toga? Uskoro ćemo saznati to, a sad jedi brokoli. Fuj, miriše odvratno. Mrzim povrće. Uopšte nije ukusno. Dobro je što sam barem dobila najmanju porciju. Moram odmah popiti kolu. Tako ću se osjećati bolje. O, daj mi to. Moram zaliti svoju biljku. Treba joj vlaga. Jel pomoglo? Da, nešto raste. Ne mogu da verujem, super! Brže probaj! Prijetno! Jao, znala sam da će se ovako sve završiti. Bolje da ništa nisam uzgajala. Ne volim brokoli. Čak mi gledati ovo gadno. Sva si se uprljala u zemlji, fuj! Ali uspela sam, sad ti. Znam kako to sve da pojedem. Gledajte, tamo je ptica. Stvarno ste poverovali, budale? Baš ste naivne. Reći ću im da sam sve pojela. A ovo sve će da bacim što dalje. Mislila si da me prevariš? E pa nećeš. Sve ću uhvatiti i vratiti. Skoro sam završila. Ostalo je još jedno pače da pojedem i to je to. A ko će jesti sve ostalo? Sačuvao sam ovo posebno za tebe. Nema na čemu. Jao, moj plan je propao, prokletstvo. Ne pričaj, jedi to. Skittles, super. Nisu svi dobili velike porcije? Upravo si, ja imam samo jednu bombonicu. Gubitnica. Ko se zadnji sme, najslađe se sme, znam šta da radim. Šta će ti telefon? Sad ćete sami sve vidjeti. Samo ću malo povećati svoju bombonu. Oho! Nisam znala da je to moguće. I dalje imam samo jednu bombonu, ali vidi kolika je. Super! Jao! Ja bih rado pojela takvu bombonu. Svaka čast! Da, sad ste vi na redu. Hajde! Imam i ja dobar plan. Hvatat ću bombone ustima. Ha, promašaj. Ne brini. Ne brinem. Smislila sam nešto mnogo bolje. Prestani odmah, to su moje bombone. Sama ću ih pojesti. Od koje boje da počnem? Ima ih baš puno. Od ove? Ili možda od ove? Da, znam šta da radim. Šta je to? Nemam pojma šta je izmislila. Ovo je lutrija koja će mi pomoći da odlučim. Unutra je narandžasta bombona, šta to znači? Samo jedno. Sad znam šta da izaberem. Trebaju mi narandžaste bombone. Kakve su? Jel ukusne? Veoma. Sad mi uopšte nije važno u kojem redu sledu da ih jedem. Mogu li ja da odigram u tvoju lutriju? Pogledajte šta je ovdje! Jao, izvukla si srećnu lopticu.
Odavno sam htjela da dobijem tako veliku bombonu i konačno sam moj san ostvario. To je super! Vidite, unutra je gomila bombona. Hajde da ih podelimo. To je sjajna ideja. Hajde! Hvala puno! Ukusno! Stanite! Ko ste vi? Zašto ste došli? Ja sam doktor. Ovo je planirani pregled zatvorenika. A šta je u koferu? Pogledajte. Možda i vas treba da polečim? Neka, hvala. Već vidim svog pacijenta. Je li to on? Ma dajte. Pogledajte ga. Ups, Alex, bolestan si. I ja? A, da. Kako mi je loše. Srce me boli i stomak me boli. Šta je sa mnom? Jo, stvarno mu treba pomoć. Uđite. Hvala. Zdravo. Konačno. Jesi donela? Da, našla sam tvoju malenu. Dvostruko dno me je spasilo. Eto. Izvoli. Super. Samo što to nije moj prijatelj. Apč. Skloni je. Alergičan sam na mačke. Jao, loše mi je. Jao, sad me još svrbi sve. Juj. Juj, izgleda da je mačka našla sebi drugog prijatelja. Idem da uhvatim tog bezobraznika. Šta je tamo? O, nešto se pomera. Dakle, tu je negdje zver. To nije ono što ste pomislili. Cico, nemoj više nigdje da odlaziš. Izvinite, došla je do nesporazuma. Idem kući. Ja, ovi lekari. Naći ću ovu drugaricu svih mačaka. Stani. Zdravo, došla sam da uspremam. Moram da vas pregledam. Pa, izgleda da je sve okej. Ali nešto ovdje nije u redu. Tačno, pokažite šta imate u kanti. U kanti? Šta to govorite? Pogledajte kako ovdje prljavo. Pustite me, dajte da prođem. Pazi. Misliš da je to sve? Nisam te još pregledala, čistačice. Alex, čao, gledaj brže. Mislim da sam našla tvog ljubimca. Ovaj put sam ga donela u kanti. Da li je ova zlatna beba tvoja? Izvoli. Zlatna? Pa to je riba. Naravno da nije moja. Što? Nemoj da se dereš. O ne, sve sam prolila. Moram hitno da uradim nešto. Ribice, žao mi je, ali nemam drugog izbora. To je to. Šta se dešava ovdje? Čula sam buku. Alex, šta ti je? Izvinite, imam proli. Joj, zašto odmah nisi rekao? Idemo odavde. Baš nezgodno je spalo. Uf, dobro je. Oho, a ribicama je baš lepo tamo. Jao, kada će već naći mog prijatelja? Stvarno mi nedostaje. Više nikoga neću pustiti. Kija, dobit ćete svi od mene. Ups. Zdravo, došao sam da radim remont. Vidite, imam čak i kofer s instrumentima sa sobom. Pokažite šta je unutra. Lako. Evo, ovo je sve što mi treba. Stvarno. Čekajte. Dok ste ovdje, možete li mi pomoći? Slomila mi se noga stolice. Naravno, tu će mi pomoći najobičnije traha. To je najsigurnija stvar. Jeste li sigurni?
Pa dobro. Pođite sa mnom. Pokazat ću vam šta se tamo pokvarilo. Skoro sam stigla. Hvala, dalje mogu i sama. Ne, to nije sve. Imamo problem u ovoj sobi. Ovdje nema svjetla. Morate okačiti sijalicu. Krenite. Eto. Let's go. Da, da, razumem. Hej, Alex, hoćeš li da uspremiš malo? Obriši barem prašinu. Mislim da treba napraviti rupu ovdje. Sa čim da je napravim? Mislim da će čekić biti taman za to. Ne, neće. Treba mi bušilica. Bingo. Tako je, sad će sve sigurno uspjeti. Idemo. Šta je to? Zašto tako glasno? Smiri se, rade remont. Pa, rupa je spremna. Ostala je najvažnija stvar da gurnem ljubimca kroz nju. Nadam se da je prase taj prijatelj o kojem je pričao Alex. Šta je to? Šta se desilo mom prijatelju? Joj. Alex, šta je bilo? Kako si? Šta se desilo? Pitam se šta je video. Jao, je li to svinja sa ušima psa? Jao. Očigledno sam opet pogrešila. Pa dobro, nastavit ću da tražim. Ups. Kakav smrad. Vreme da operem cipele. Tišina, beba spava. Došli smo da vidimo našeg tatu. Stanite, prvo dokažite da se poznajete. Da, evo naše fotografije. Pa dobro, onda u redu. Mogu li da se poigram sa bebom? Nemojte, spava. U redu, uđite. Okay. Moj dragi prijatelj. Alex, opet sam ovdje. Zar me nisi prepoznao? To sam ja, mila. Ovog puta sam ti sigurno donijela pravog prijatelja. Pogledaj. Pa, jel to on? Dužo, druže, napokon sam te video. Dođi kod mene, mali moj. Baš si mi nedostajao. Imam poklon za bebu. Eto. Šta? Šta se dešava ovdje? Mila, to je već previše. Konačno sam te uhvatila. Od sad ćeš sedeti zajedno sa Alexom. Jel ti jasno? Molim vas, poštedite me, nisam ja kriva. Htjela sam kako bolje. Kakav užas, jesam li stvarno u zatvoru? Molim vas, pustite me. Ne, ne, lepo se provedite. Ne, spasite me. U pomoć. Šta želi moj omiljeni unuk? Pomfrit. Odlično, spremit ću najukusniji krompir za tebe. Prvo moram sipati ulje u tiganj, a sada iseći krompir i dobro ga ispržiti. Bako, to ne liči na pomfrit. Pa, dobro. To znači da ću ja pobediti u ovoj rundi. Prvo ću očistiti krompir. Jau. Nožem je baš teško raditi to. Uzet ću specijalni uređaj za to. E, sad je dobro. Jao. Eto kako treba čistiti krompir. 1, 2, to je to. I zapravo pomfrit se ne prži u tiganju. Postoje friteze za to. Stavljam krompir i pržim ga u ulju. Jao, pogledajte ovu zlatnu koricu. Super! Jao, gdje je moj krompir? Jesam li sve očistila? Šta da radim? Ne brini, dušo. I naravno, treba mi sos.
Kečap ni za mene, ja sam kuvar. A svi najbolji kuvari na svetu sami prave sos od paradajza. To je umetničko delo, savršen pomfrit. Jo, svi su već ispržili krompir, a ja imam samo ove kore. Šta da radim? Znam, što bi sam učila kad mogu samo poručiti pomfrit? Evo ga! Domaći krompir. Pomfrit od kuvara. Ovo, kako je sve lepo. Osim ovoga. A ovaj pomfrit izgleda baš lepo. Probaću. Joj, kako ljuto. Ne volim ljuto. A šta imam ovde? Ukusno. Ovaj pomfrit mi se sviđa. Da, pobedila sam. Tako je. Dakle, šta spremamo ovaj put? Želim kajganu. Lako. Svako jelo mora biti pripremljeno s ljubavlju. Zato će moja kajgana biti u obliku srca. Potrebno je ispržiti višlo, a zatim razbiti jaje. O da, ispalo je divno. Što je veća vatra, brže će se ispržiti, zar ne? Uključujem na najjaču, a sada jaje. Jo, ljuska je pala. Nadam se da je niko neće primetiti. Tako će biti još ukusnije. Jo, ne, ipak se ljuska vidi. Moram nešto da smislim. Promešat ću. Jao, draga, očigledno si nešto pogrešila. Onda ću dodati mleko. E da, sad se sigurno ništa ne vidi. Gledajte i učite. Tako rade pravi kuvari. Tigan nije potreban. Treba će mi toste. I seći ću luk i beli luk. Onda ide avokado. Pomešat ću sve zajedno. Odlično. A sad ću koristiti blender. Ispalo je odlično. Sad ovo treba namazati na tost. Ovako. A sada idu jaja. Jedno će biti sasvim dovoljno. Razbijam ga u činiju. I stavljam činiju u šerpu sa vrelom vodom. Eto kakvo jaje sam napravila. Ostalo je samo lepo servirati jelo. Neverovatno. Završni dodir. Odlično. Wow, ispalo je stvarno cool. I ja moram da serviram jelo. Treba mi kečap i sen. Dušo, jesi li sigurna? Gotovo. Da vidimo. Ovo ne izgleda dobro. Wow, crce. Bako, ova kajgana je sigurno tvoja. Viljuška mi ne treba. Želim da jedem rukama. Prelepo. A šta je ovde? Izgleda zanimljivo. A ukus? Nešto čudno. Očigledno da je pobedila baka. Joj, unuče, tako mi je drago. Šta ćemo ovog puta spremati? Picu. Pizza? To je komplikovano. Nemam pojma kako se sprema. Verovatno treba umestiti testo. Neće. Zašto? Fuj. Zašto je tako lepljivo? Ajoj, imam ideju. Uzmi moje testo, dušo. Hvala, bako. Ali šta ćeš ti da radiš? Ne brini o tome. Napravit ću novo testo. To nije teško. Samo treba pomešati nekoliko sastojaka. A testo ću staviti u vruć tiganj. Ispašće divna osnova za picu. Onda ću sipati kečap i dodati zdravo povrće. I malo sira. Eto, ostaje samo da sačekamo. Ajoj, ko tako sprema picu? Za testo je potrebno posebno kukuruzno brašno. To znaju samo profesionalci poput mene. Mesim testo. A sad treba formirati osnovu.
A za to moram pustiti ga da malo leti. Ovako. O, hoću ja tako. Hajde, leti. Ups, palo je, sad je prljavo. Kako to popraviti? Znam, samo ću sakriti prljavštinu. Malo kečapa. Malo maslina. Paprike. Kobasica. I još ću to sve da savijem. Ovako. Kakav užas, bolje da to nisam vidjela. Povrće nije potrebno. Samo paradajz pasta, kobasica i sir. Ništa suvišno. A sad ću staviti picu u mikrotalasnu. Neka se peče. Biće nevjerovatno ukusna. Mikrotalasna? Ne. Tostar će biti dovoljan. Samo da uguram to nekako. Joj, nije spalo baš tako kako sam planirala. A kod mene sve odlično. Međutim, nije moglo da ispadne drugačije. Evo moje pice. Evo moje. I moje remekdelo. Probat ću. Mislim da je neko hteo da me otruje. To je užasno. A ovo izgleda dobro. Probat ću. Ukus je također dobar. Wow! Ova pizza je savršena. I najukusnija. Pa ko je još mogao da pobedio si mene? Hajde! Želim američke palačinke. Ja sam majstor za to. Lako. Pojačat ću vatru. Odlično. Sad pažljivo sipam testo. Veoma je važno na vrijeme okrenuti. Ne razumijem zašto pravite mnogo malih palačinjaka kad se može napraviti jedna velika. U stvari, obična palačinka je baš dosadna. Dodat ću gumene bombone. Da, to je super. O, bombone su se istopile. Otkud to? Ok, napravit ću još jednu palačinku. Ova će biti s M&M'som. I još jedna sa šarenim konfetama. A ja ću preliti palačinke javorovim sirupom. Dobri su, ali moje neće biti ništa gore. Znam, ako dodam Nutellu u testo, testo će postati čokoladno. Glavna stvar je dobro pomešati. Stavit ću pače čokolade u centar. Odlično. Čokolada se istopila. Sad mogu da okrenem. I za ukras bobice. I to sve ću preliti sirupom od jagoda. Odlično. Svaka mi čast. Gotovo. Ispečena s ljubavlju. Najbolji palačinci na svijetu. Moje će ti se više svidjeti. To ćemo sada saznati. Fuj, ružno. A šta je kod bake? Ukusno. A šta je kubar spremio? Divno. Ali baka je ipak pobedila. To! Stanite, ne smete ulaziti sa hranom. Ja šta da radim? Could you please... Mogu li proći? Naravno. Zdravo, čeka me doktor. Da, naravno, prođite, nema problema. Opa, smislio sam nešto. Stavit ću ovo sve u ranac. I obući periku. Eto, sad sam lepa plavuša. Sakriću ranac. Eto, sada imam stomak. Našminkaću usne. To je to, sad izgledam kao pacijent. Jao, jao. O, novi pacijent, mogu li da vidim? Ne, nemojte. A važi, prođete onda. Trudnice su tako lepe. No! Ne smete ulaziti sa hranom. Šta je to? Hajde, stavi sve u kesu. Jo, šteta.
Jao, šta se desilo tamo? Sklonite se! Kakav užas! Doktore, umirem! Vozite ga u operacionu salu, hitno! Nadam se da će mu pomoći! O, Bob, prijatelju, šta je bilo? O ne, kako ću bez tebe? Trebaš mi! Opa, pa, to je bila šala! Znaš šta sam uradio? Doneo sam ti puno slatkiša, vidi! Sad ćemo to sve pojesti! Tu je Munchmelu i M&M's! Ej, a ja? Ups! Samo sam htjela nešto slatko! Sad ću uneti slatkiše u odeću medicinskog brata! Jeste li još ovdje? Vaša smena se već završila! Možete ići kući! Doviđenja! To mi deluje baš čudno, ali dobro, idem ja! A evo slatkiša! Nema nikoga, odlično! Evo kutije, izvolite! To je sve za tebe! To sam ja, Bob, vidi! Ćao! Ćao, kakvo iznenađenje! Hvala ti puno! Hajde da jedemo! Hej, dajte i meni, molim vas! Da, da, čao, čao! O, ne! No! Šta, doktor? Gotovi smo! Rekla sam vam već da ne smete unositi ništa slatko ovdje! Sad ću ja vas naučiti pameti! Hej, daj mi to! Možeš proći samo bez slatkiša! E, tako je bolje! A ti? Hooray! Smislio sam nešto! Uzet ću ruku i sipat ću bombone u nju! Tako je! I reći ću da je to moja ruka! Uopšte se ne vidi! Siguran sam da će ovaj plan uspeti! Joj, kako me boli ruka! Jadan, mogu li da vidim? A, ruka! Hitno moram da idem kod lekara! Dobro, prođite! Moja ruka! Šta je s tobom, Bob? Šta se desilo? Joj, izvinite! Vidi, doneo sam ti nešto! Gledaj! S mojom rukom je sve u redu! A ovo su Skittles bombone! Da, i ti ćeš dobiti! Obožavam Skittles! Ne smete ulaziti sa hranom! Prođite! Jao, nije mi dobro! Moram smisliti nešto! Obući ću lekarski ogrtač! Gotovo, sad sam i ja ovdje doktor! Vezat ću kravatu! E, sada mogu uneti sve što poželim! Za svaki slučaj ću zalepiti brkove i uzeti medicinski kofer. To je to, spreman sam. O, doktore, baš ste na vreme. Imam užasnu glavobolju. Pomozite mi. O, ne znam kako da vam pomognem. Nemate temperaturu, sve u redu. Ali strašno me boli glava. Možda imate lekove? Ajoj, gotov sam. O, da, naravno da imam. Sad ću pogledati. O, odlična tableta. Uzmite to od glavobolje. Hvala, doktore. A šta? Ali to je bombona. Jeste hteli da me prevarite? Šta da radim? Ja sam doktor. Ja sam pravi doktor. Lažeš me? Sad ćemo je prevariti. Sve će biti super. Hej, šta je? O, loše mi je. Sekund, provjerit ću. Šta se dogodilo? Pa, mislim, treba mi doktor. U redu, prođite. Fuh, dobro je. Kakav zanimljiv trak ostavlja ovaj bolesnik. Ovdje nešto nije u redu. Ne, stanite odmah. Mislim da imate neke slatkiše. Aha. Ojoj, uhvatilo me. Vozi me brže odavde. Aha, još jedan. Ostavi piće ovdje i prolazi. Ovdje već imam celu kutiju. O, ti si divna kao cvet. Poklanjam ti ovo ružu. O, kakvo je to čudo. Cvet meni, baš lepo. Kakva zabavna muzika. O, sad ću neprimetno proći. Na, o, slušam vas. Vidi koliko sam ti slatkiša donela. Wow, pa to je super. Hvala, prijatelju. Koliko hrane, presrećna sam. Jao, šta je to? O, kako lepo. Hoću da plešem. Twix, moj miljeni. O, vidi kako smiješno pleše.